Vidite, mi smo prošle godine sklopili jedan jako dobar posao, odnosno ugovor sa Ministarstvom za nacionalni investicioni plan. I u okviru tog ugovora realizovali smo 14 ulica u gradu koje su potpuno rehabilitovane i izvršena je rekonstrukcija ulice Drugi ring. Vrednost tih radova je nekde oko 120 miliona dinara, od toga 100 miliona je donacija nacionalnog investicionog plana, a 22 miliona dinara je učešće opštine Pirot. Mislim da je ovo jedno jako lepo i domaćinsko ponašanje prema opštinskom budžetu. Mi smo jako siromašna opština i u svakom poslu gledamo da nađemo partnera koji bi zajedno sa nama našao interes da zajednički realizujemo posao. Praktično vidite da se radovi završavaju, vreme nas je poslužilo i ovom deonicom završetkom Kozarački i Dragoljuba Milenkovića potpuno ćemo utrošiti sam novac koji smo dobili od države, odnosno sami novac.